Mi smo povodom Vukove nedelje, a danas je dan rođenja Vuka Karadžića, osmislili jedan javni čas srpskog jezika, Vuku u čast. Znači, deca su vežbala, naučila tekst na pamet, učila da igraju, da pevaju i naučili uz igru, rad, primenom ove drame, glumu, oni su naučili puno toga o Vuku Karadžiću. Recite mi koliko su se dugo deca pripremala? Pa jedno mesec dana, inače u stvari svake godine mi na neki način obeležavamo Vukovu nedelju, da li je to neka priredba, da li su radionice, pre dve godine smo imali vašar starih zanata, pa su deca znači radila zanate naših predaka, a u petak smo imali tematski dan posvećen Vuku Karadžiću, cela škola je znači radila sve časove u vezi sa Vukom. Ovo je otvoren čas za roditelje, za kolege, za sve koji žele da nauče nešto o Vuku Karadžiću.